Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Danas pravimo lazanje u tiganju, a za to su nam potrebne lazanje, 700 g mlevenog svinjskog mesa, dve mocarele, jedna konzerva paradajz ovog seckanog ili pelata, šta god imate, jedno pakovanje ovog parmeđana i začini sovo biber, vegeta i jedna glavica crnog luka. Prelazimo na spremljenje, tačnije prvo seckamo crni luk i onda idemo, dodajemo jedno po jedno. Evo kao što vidite, luk nije nešto naročito sitno iseckan. To ćemo sada sipamo ulje, da pokrijemo ovo dno i da stavimo da se onako jedno 60% upruži. Kad se to bude upružilo, onda ćemo dodati meso. Evo, kao što vidite, luk se prži. Zaboravio sam ga u trenutku da ga pomešamo, ništa strašno. Dodajemo meso. Sad ćemo to da ovako, da ga rastresemo i izmešamo. Ićemo na pauzu da mi dobimo vreme. Evo ga, sjedinio sam, da kačem ovaj, usitio sam meso. Sjedinio i sad ću ovo da krčkam neki 5-7 minuta. Vidimo se ovaj, kad prođe ta minutaža. Dok se meso ovamo dinsta, upržava se sa lukom. Ja ću ove dve mocarele da ih oslobodim. Ovanac. I da ih isečem. Onako, nebitne debljine i tako dalje. To neće ostati kao testo, kao na picu za testo. Da sam da kažem, ovo će sad ići sa mesom unutra, tako da će ona da se pretvore u ništa. Jedno neće da ih osetite, a nećete ih ni videti. To su slasni zalogaj lazanja, ali ih valja ovako iseći. Tako da, čim meso bude spremno, to je završeno, mozzarella ide unutra kod nje. Evo ga, uključim ovaj krator. Evo vidite, meso polako ispustilo je vodu, isparila je voda, sad se polako pržava. Sad ćemo tu dodati 3 čena belog luka koje sam stavio sa strane, a nisam ih ubacio u najavu klipu. Znači, ubacujemo i klasik ovo čudo. Jedan. Evo. Drugi. Treći. Ko? Izmešamo. I sad čekamo 2 minuta i dodajemo prvo mozzarella. Znači, pustit ćemo da malo bel luk odradi svoju magiju, da ispusti neki sok iz sebe. I evo ga, vreme je za mozzarellu. Mi ću samo ovako neartikulisano pustiti unutra, izmešati i pustiti da se ona polako rastopi, da da svoju magiju. A vrlo brzo zatim dodajemo i ovaj i pelat. Pre nego što ubacimo pelat, dodat ćemo malo bibera. Nećemo preterivati sa biberom. Malo soli. I malo suvog začina, to jest vegeta. Sve to izmešamo. Evo vidite kako se mozzarella polako rastapa. I sad tu dodat ćemo i parmezan. Celu kesicu ovog, ja mislim da je 40 grama. Ovo ćemo ostaviti 1 minut maks i dodajemo pelat. Nećemo dugo da ne bi zalepilo. A
ali ovo što vidite ovako što hvata nekim mestima, to će posle ispelat da se rastopi i daće takav šmek. To što je malkice zagorelo, bit će samo plus, verite. Evo ga, prošle minut i po, vidite mozarela fino, kako je pustila svoju paučinu. Dodajemo pelat. Dodat ćemo tu i malo vode, a onda isperemo ovu konzervu. Evo ga. Sad ću to sve lepo da izmešamo. Da odlepimo sa dna sve što je ulepilo, sve je zalepilo. Smanjit ćemo ringu na dvojku. I pustiti da se ovo prohrčka jedno maksimum 10 minuta. Da bi se sjedinilo. Ošćo iz repucketa, to je kako se odlepljuje sa dna tiganja, to što je zalepilo. Vidimo se za 10 minuta. Evo vidite ovo sad, sve drugačije i pristojnije izgleda. Nema one gustine preterane, nema one nervoze u posudi, što bi ja rekao. Jeste ovo dobre lazanje iz tiganja, ali tiganj imam neki, nije baš nešto zgodan, ali ovo je da kažemo tiganj šerpica, tako da krstit ćemo ovoj lazanje iz tiganja. Tako da ovo krčkam još 2 minuta i prelazimo na završni udarac. I evo, došli smo do završnog udarca. Uzijamo naše table lazanje, ali ih u ovoj situaciji lomimo na pola i potapamo ih. Trebalo bi 5 do 6 tabli lazanje, ako može da se ubaci, može, ako ne može, ne može. Neko voli cele da ih ubacuje, ja lično ne, ja ću ih ovako sitnije, pa ću ih potopiti. Kako su one dobre. Ovo je treća, četvrta. U ostalom igrate se. Stavite više komara da popiju sokove. Peta. I evo je završna šesta. Nikakav skačkavalje ovde ne treba, ništa da se zapeče u rernu. Ovo znači ide ovako, kao što sam naziv kaže, lazanje i stiganje. Stavit ćemo još jednu veliku ovako, pošto ima dosta soka. I ostavljam ovo narednih 20 minuta na jako tihoj vatri da se da uvri ovaj sok i da popije lazanja svoju tečnost. I ne bude kraj, tako da vidimo se za nekih 20 minuta. Evo, prošlo nekih 10 minuta, vidite kako je čorbica polako nestala, lazanje su to popile, lazanje su se normalno i raspale, ali dobro, ništa novo, to je očekivano, tako da ovo ćemo krčkati još nekih 10 minuta na tihoj vatri. Znači ovo je 1,5 što bi rekli od maksimalnih 3, vidite da fino pučka, znači još nekih 10 minuta maks. I skidamo sa šporetavlja i naravno ostavljamo da odstoji. I evo ga, naše lazanje i stiganje su gotove. Ubačeno je sve što ste videli, da vam ne nabrajam, da ne ponavljam se, da ne budem dosadan. Probajte napraviti ovako ili slično, možete sa bilo čime, možete sa kovasicama, sa sirovim mesom kao što sam ja pravio, možete sa dimljenim mesom, sa slaninom. Ovo dozvoljava svakojake varijacije i testiranje. Ne bih vas više zadržavao, lajkujte, šerujte, zapratite, komentarišite itd. Do sledećeg videa, veliki pozdrav!